Koliko trenutno ima članova atletski klub Prilužje i u kojim kategorijama su sve podeljeni? Pa atletski klub Prilužje ima tri grupe. To je prva grupa koji su stari od 6. do 8. razreda, srednja grupa i grupice, najmlađe grupice gde su podeljeni u A, B i C kategorije. Znači to su 2013. i mlađi, 2010. do 2013. i 2008. do 2011. Tako da radimo u tim tri grupama. Malo je sada i specifično zbog COVID-19, pa je tu i malo teže za rad, ali uspevamo, znači, u tim manjim grupicama da to odradimo. Na kojim ste sve takmičenjima učestvovali ove godine? Pa ove godine smo prvo otvorili sa sezonom u dvorani. Bilo je prvo otvoreno prvenstvo Beograda, gde je Aleksa Mašić osvojio zlatnu medalju. Potom je usledilo državno prvenstvo u dvorani za mlađe juniore, gde je takođe Aleksa Mašić za mlađe juniore ostvario i svoj lični rekord tada 4:17:80 i zauzeo je treće mesto, što je bila i prva medalja za atletski klub u juniorskoj konkurenciji. Posle toga su usledili i dalje za starije juniore, gde je Aleksa Mašić takođe oborio svoj rekord, ali nije stigao do medalje, bio je tada peti, i Uroš Mašić, koji je već tada imao normu za uzrast 2006. godište, otrčavši 2:13, što je bilo sasvim dovoljno za starije pionire. Evo, posle malo duže pauze zbog koronavirusa, nastavljeni su treninzi i prvo takmičenje na koje ste učestvovali, vaš klub, veliki uspeh Alekse Mašića. Možete malo opširnije o tom velikom uspehu? Pa naravno, za vreme COVID-a, evo samo da kažem, znači da je Aleks ovde trenirao u Prilužju dva meseca, čim je to uslovi dozvoljeno, znači sredinom maja, Aleksa, radili smo u Kragujicu mesec dana i prilikom tada su već usledili neke trke, isto otvoreno prvenstvo Beograda, gde je Aleksa učestvovao na 800 metara, iako to nije njegova disciplina, u jednoj fenomenalnoj trci gde je i tada isto popravio lični rekord na dva, koji je pre toga iznosio 2:05:60, istrčao 2:03, zauzeo je treće mesto. Usledilo je posle toga odlazak u Ćupriju, gde smo se spremali mesec dana sa legendom srpske atletike Draganom Zrakovićem, i to je rezultiralo, znači, da dođe do svih daljih rezultata koje je on uspeo. Sigurno je najveći uspeh i kluba, a i njega samog na prvenstvo Srbije za starije juniore, znači to je U20, do 20 godina. On još uvijek, da pomenem, da je mlađi junior i ostvario izuzetan rezultat, zauzivši treće mesto i oborivši svoj lični rekord, popravivši u stvari za 8 sekundi, koji je 4 minuta i 8 sekundi. To za atletiku puno znači 8 sekundi? Pa naravno, malo njih koji mogu da trče stari juniori. U stvari, u suštini, sada Srbija ima izuzetnu generaciju 2002. 2003. gde mogu da trče uporedo sa seniorem. Pored Elazana Bibića i, da spomenem, Štuma Leševića, Rajičevića, ta Aleksa Mašić, Milanović, Tomić, i da su u samom tom vrhu i za seniore. I mi smo ove godine, evo da pomenem, da se pohvalimo i time, imali prvu trku zvaničnu na prvenstvo za seniore. Koliko vas obavezuje to što ste najtrofejniji klub na ovim prostorima, da i dalje trenirate i postižete još veći i bolje rezultate? Pa sigurno je uvek obaveza veća. Kada sa tim takmičenjima dođete sa medaljama i krenete na sledećima, znači svi očekuju da to bude više. Ako se desi neki neuspeh da uzmu dve, tri medalje, kažu samo dve, tri, a navikli su na 6, 7, 8, vraćamo se i tako ponekad. Neverovatno, znači ovako malo mesto, toliko medalja, ali mislim da je tu isto velika želja te dece da se dokažu u najboljom svetlosti, što to oni rade na najbolji način. Mnogi smatraju da je atletski klub Prilužje pravi sportski fenomen, a vi pravi trenerski mag, gde gotovo, evo, gotovo nikakvim uslovima postižete vrhunske rezultate. I tu ste rame uz rame sa mnogim velikim klubovima u Srbiji. Koja je tajna vašeg uspeha? Pa pre svega da se zahvalim na ovakvom lepom komplementu, ali pa tajna ovog uspeha je pre svega kada vi dođete ovde i vidite sa kojom željom ta deca hoće da rade.
Znači ja još ulazim u školsko dvorište, oni meni pitaju nastavniče da li imamo trening, i ako nemamo dana, znači pravimo dan odmora, pa zašto je odmor? Znači sami grabe, žele da treniraju, da se usavršavaju, i to je najveći uspeh i što mene motiviše da još više radimo. Znači da oni nemaju volju, kao što je jednom prilikom Dragan Zraković rekao, oni su ti koji pokreću sve. Ako oni ne žele da treniraju, ako ono, nema od toga ništa. Znači ja sam tu samo da ih usmerim na pravi način i mislim da to za sad dobro ide, pa vidjet ćemo kako će biti dalje. Ja sam Aleksa Mašić, imam 17 godina, atletikom se bavim nepunih 8 godina. Za mesec dana će biti 8 godina. Bavim se time zato što zaista to volim i zato što me je to privuklo od početka mog treniranja. Aleksa, koja je tvoja najdraža medalja? Pa, iako sam osvajač velikog broja državnih medalja, moram da priznam da mi je najdraža medalja ona prva koju sam osvojio 2014. na krosu RTS-u u Zaječaru i ona je nekako posebna na svoj način, zato što je prva. Kako je bilo na posljednjem državnom prvenstvu u Srbiji? Pa, bilo je odlično. Osvojio sam bronzanu medalju na 1500 metara i istrčao lični rekord na 800 metara. Zaista nisam se nadao da ću tako dobro da trčim 800 metara, međutim, eto, i taj rezultat koji sam istrčao nije bio dovoljan za medalju. Bio sam četvrti, trka je bila zaista jaka i eto, baš sam zadovoljan. Kakva je bila konkurencija na toj trci? Pa, konkurencija je bila zaista, svi najbolji juniori su u državi su došli na takmičenje i konkurencija je bila najjača moguća i eto. Svaki sportista ima nekog svog uzora. Koji je tvoj? Pa moj uzor trenutno jeste sigurno Eliud Kipchoge, čovjek koji je trčao maraton prvi u istoriji ispod 2 sata. I zaista on mi je jedna velika motivacija zato što on kaže svaki čovjek nema svoju granicu. Svaki čovjek može da pređe svaku granicu i to mi daje veliki vetar u leđa. Kao mali, kada si hteo da odabereš neki sport, uglavnom svi odaberu ili fudbal ili košarku. Šta je tebe privuklo da odabereš atletiku? Pa iskreno, ja sam još kao manji pratio atletiku kad god su neka veća takmičenja i uvek sam voleo da gledam to, nekako mi je bilo zanimljivo i kada sam čuo da se ovde kod nas u Prilužju otvara atletski klub, ja sam odmah želeo da to probam i eto, uspelo mi je. Šta možeš da poručiš vršnjacima ili eto nekim mlađima iz ove škole? Pa pre svega atletika je jedan zdrav sport, međutim jedan težak sport, pored toga što je individualni, isto tako moramo da stalno treniramo, zato što atletika ne trpi nijednu pauzu, tako da ko voli da trenira i da ulaže sebe u nešto što voli, onda je atletika pravi izbor. Ja sam Stefan Mašić, dolazim iz Prilužja. Imam preko 50 medalja. Najdraža medalja mi je prva u Zaječaru i već treniram 5 godina. A koliko godina imaš sada? Sada imam 9, a krenuo sam sa 4 da treniram. Dobro, imaš li ti nekog uzora u sportu? Pa imam. Bolta. Ja sam Tijana Vujinović, imam 10 godina. Treniram već 3 godine. Učestvovala sam na mnogo trka. Osvojila sam 15-16 medalja. Najdraža medalja mi je kada sam 2018. godine u Šapcu zauzela drugo mesto. I kakva je konkurencija tada bila? Pa bila je teška, ali trenirala sam i dobro. Kaži mi, je li imaš ti nekog sportskog uzora? Imam. Olivera Jeftić. Ono, tako gledam i to, njene trke. Šta je ono što atletičarima iz Prilužja u stvari najviše nedostaje? Pa, iskreno, nedostaje kao što vidite i sada u kakvim mi uslovima radimo. Znači, to je školsko dvorište, poligon, neki krug koji smo napravili od 200 metara. Dole u selu imamo mogućnosti, znači, jedan krug prema Plemetini gde više nije ni to bezbedno. Tako da stalno dosta u teškim uslovima treniramo. I svi se čude kako postižemo takve te rezultate. Mi smo baš upravo ovde hteli, na ovom terenu gde se prave vrhunski rezultati, gde postižete uspehe na svakim takmičenjima, da ovde održimo ovaj intervju. Evo vidimo i kiša počela da pada. To su nekako, da kažem,
svakodnevni uslovi koji su ovde i sa kojima se vi susrećete. Pa jeste, baš tako. Znači, ovde su i prvi koraci naši krenuli. Nekada tada nije postojao obdanište i ova fiskulturna sala, pa smo imali krug od 400 metara i bilo je mnogo lakše i da se trenira. Međutim, kako je sve to izgrađeno, sada imamo taj skraćeni krug nekih 200 metara, što stvarno, mislim, nije dovoljno, pa ovde radimo samo neke ubrzanja kada to možemo da uradimo. Inače, kao što sam malo pre rekao, koristimo sada taj put prema Plemetini ili fudbalski teren, ali i on isto nije bezbedan. I sigurno, ja se nadam da u budućnosti, a verujem da će se naći modus da se neka oko stadiona napravi neka tartan staza koju ćemo moći da normalno treniramo kao i svi ostali klubovi po Srbiji. Ovo bi možda bio i neki, na neki način, poziv da za sve one koji malo misle o sportu da... Pa ja se nadam da ćemo sa nekim ljudima iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koji će valjda više prepoznati da u ovom selu ima izuzetni talente i da nam pomognu na taj način. Znači, ja sada ne znam koliko to može da košta, ali sigurno bi se to vremenom isplatilo. Jer ovo selo, kao što vidite sami, gde ima oko 250 mališana, a na svakoj trci osvojio je 6-7 medalja, to retko koji klub u Srbiji može da se pokloni. Kao što smo i malo pre rekli, da smo u rame uz rame sa mnogo većim klubovima iz Srbije. Nastavljena je saradnja sa Arno Gujonom. Pomagao vas je i dalje pomaže vaš klub. Pa jeste, sa Arnom Gujonom je prvi put uspostavljena saradnja pre 3 godina, kada je on nama pomogao sa opremom. Takođe i ove godine, iako je bila korona i situacija kakva je i svi znamo bila, on je pozvao, odlučio da nam pomogne isto šta nam, bukvalno šta nam treba. Nama je naravno uvek bila neophodna ta oprema, rekviziti i trenerke. Mi smo ove godine dobili jedne stvarno izuzetno dobre trenerke, šuškavce, torbe i sada ličimo na jednu pravu ekipu, što je Arno Gujon i rekao na gostovanju emisije RTS-a, kada je lepo rekao, kaže, ja želim da ta deca izgledaju potpuno isto kao druga deca da se ne, u Srbiji, znači da se ne odvaju, da oni imaju, da su oni lepo isto obučeni, da oni isto jednobrazni, što bi rekli, obučeni i da lepo izgledaju. I zato mu hvala, ovom prilikom mu se zahvaljujemo i na rekvizitima koje smo dobili, i na spravama, na trenerkama, šuškavcima, torbama, i znamo da je on uvek uz nas, uvek nas podržava kada vidi da, kada smo na nekim trkama, i nadam se da ćemo da se uskoro možda i vidimo ovde. On je prepoznao vaš uspeh svakako, a vi mu na neki način to na najbolji način i vraćate. Pa jeste, to vidite da je od toliko klubova na Kosovu i Metohiji on prepoznao nas. Prvi put pomogao pre 3 godine. Mi smo mu obećali tada da ćemo ostvariti vrhunske rezultate sa prvenstva Srbije. Evo, uspeli smo. Imamo i najmlađih pobednika, opet da napomenem, svih vremena na trkama RTS-a. Imamo prvaka Srbije za mlađe pionire. Sada Aleksa Mašić, koji se vino i ušao u sastav reprezentacije Srbije. Eto, nije bilo Balkanijada, nažalost, koja je odložena u Kraljevo. Inače bi bio on sastav te reprezentacije, a možda bi došao i do medalje. Ono što je pogodilo sve sportiste sveta, nije zaobišao ni globalni problem atletičare ovde u Prilužju, jeste koronavirus. Koliko je to uticalo na sportiste ovde i koje su takmičenja propustili? Pa, to ste dobro rekli, znači sa COVID-om je već prekinuto sva takmičenje sredinom marta i od tada smo i mi prekinuli, pokušali smo, znate da je bilo i zabrane kretanje u nekim periodima, tako da smo radili online bukvalno, da su deca u dvorište radili neke vežbice, pa pošto u selu svako ima malo i veće dvorište, tako da su mogli malo više da trče, da smo to pratili na tome, ali to sigurno ne može da bude tako adekvatno i kvalitetno kao što naravno radi se u grupi i ovo. Prepustili smo takmičenje, po nama jako bitno, pogotovo za ove školice, što sam im malo pre napomenuo, da mi imamo tu tri školice, školice A, B i C. To su mlađe kategorije, znači od uzrasta deca od 2008. i mlađe do 2013. pa čak što više mogu i neki mlađi da budu. Lige Centralne Srbije, gde smo mi već u zadnjih 4 godina stalni učesnici tih Liga Centralnih Srbija i gde mogu da se pohvalimo, znači, izuzetnim rezultatima, znači da sa svake te trke uzmemo sigurno 4 do 5 medalja, ako ne i više.
Pomenuli ste da je svako od članova vašeg kluba dobio na neki način program po kome je mogao da radi u tim nekim kućnim uslovima. Koliko su oni mogli da održe tu formu? Pa, eto, to ste lepo rekli. Znači, po selekcijama su oni dobili program, ono što bi trebali da rade. Oni su ispoštovali onoliko koliko je to stvarno u tom trenutku bilo u mogućnosti. Jedino je to, Aleks imao malo više da to radi. I vidim da je to on ispoštovao čim je došlo do tih rezultata. Samo smo kasnije nastavili to posle korone u maju mesecu, nastavili da sa treninzima i došlo je rezultati kako je i sam je Ado za decu. Mogu da kažem da jesu radili, ali nije to, kao što sam malo pre pomenuo, da to uvek ne može da bude isto online i kada ja to njima pošlim šta treba da urade, jer ne mogu da proverim, nekada se desi da to ne ide, da to ne ide kako treba i onda mi to promenimo. Znači, trening nekad ne ide, menjamo, a ovo kada ja pošaljem, onda se desi da to ne ide kako baš treba, ali šta da radimo, takvi su uslovi bili za sve pa i za nas. Ovo je trebala da bude olimpijska godina. Znamo da taj, nekoliko je bitan taj četvorogodišnji olimpijski ciklus za svakog sportistu. Imamo situaciju da su olimpijske igre pomenene za jednu godinu. Koliko može jednog profesionalnog sportistu da na neki način odvoji od te forme i poremeti u ostvarivanju tih ciljeva? Pa vidite, to su dobro rekli. Znači, svaki takmičar radi taj prvo četvorogodišnji trener sa njime, priprema taj četvorogodišnji ciklus za te olimpijske igre. I kada je već došlo, izborili su norme za olimpijske igre, oni su formirali, tempirali formu za baš olimpijske igre. Međutim, znamo i sami da je to pomereno, znači, bukvalno 4 meseci, 5 pre početak olimpijskih igara. I to ih je dosta omelo. E sada treba tempirati formu za narednu godinu. Da li će se i naredne godine, ako se odloži, najvjerojatnije neće ni biti uopšte održane. Tako da je mnogo, mnogo, mislim, uticalo na naše takmičare. Pogotovo smatram, evo, za Španovićku, koji se od nje ove godine možda je očekivalo na olimpijadi i da uzme zlato. Ali eto, vidite, znači ona je tu formu sigurno tempirala sa njenim trenerom Obradovićem, ali sticajem okolnosti, ta je olimpijska godina pomerena. Šta će biti u narednoj godini, vidjet ćemo i sami. Znači, smanjen je taj kapacitet treninga. Vidjeli ste i sami da su ta takmičenja odložene svuda širom Evrope i sveta. Tek je sada krenula ta Dijamantska liga. Vidimo da se ipak dosta radilo, padaju dosta i rekordi skok u vis. Pa tako da, eto, Sergej Bubki, koliko je star bio rekord, sada je oboren, pa vidjet ćemo. Možda se desi još mnogo toga do kraja godine. Koje vas takmičenje očekuju do kraja godine, Atletski klub Priloži? Pa evo sada, znači, sa staze prelazimo na kroz takmičenja. Sledi sada već od 10. oktobra prva trka u Somboru. Znači, to je ciklus 4 trka RTS-a kroz Srbiju. I prva trka je u Somboru, druga je u Šapcu. Nedelju dana kasnije, znači 10. 17. 24. je u Rekovcu i 30. je u Zaječaru. U stvari, u Zaječaru će biti, pored trke RTS-a, i državno prvenstvo ekipno i pojedinačno u krosu. Pa ćemo vidjeti, ipak ćemo mi na tim trkama RTS-a da nastupimo, a možda ćemo se pojaviti za starije pionire ekipno i pojedinačno u krosu. Doću Aleksu Mašića, pošto se tu trči 5000 metara, najvjerojatnije da odmorim. Jer spremam ga za sezonu koja sledi posle toga u dvorani od novembra i decembra, tako da nismo se spremili na tako duže staze i ne bi ipak da ga preopteretim i preforsiram za te stvari, sada nema potrebe za to. I na kraju, poruka za decu, a i na roditelje. Zašto koji roditelji koji imaju nedumicu da dete upišu na neki sport? Zašto odabrati atletiku, a ne neki drugi sport? Pa dobro, zašto atletika prvo? Zato što sami kažemo, znamo da je atletika kraljica sportova i smatram da je bazičan sport, ne samo atletika, nego ja sam uvijek za tri sporta. Prvo koji bi deca trebalo da počne da se bave, to je plivanje, atletika i gimnastika. Posle atletike deca mogu da se bave bilo kojim sportom. Znači, kada vi krenete da naučite prvo pravilno trčanje, disanje, onda posle toga možemo i bilo kojim sportom. Od ove deca ovde koje vidite, većinom njih bave se uporedo
i atletiku i vole da igraju fudbal. I naravno, ja ništa to ne branim, ne mogu oni, mi još i kao što uvijek govorim, mi ne možemo da znamo sada u tom uzrastu da će oni baš biti atletičari i uspešni. Evo, na primjer, Stefan Mašić, koji je, kažem, do 18 puta u nizu pobedio na trkama RTS-a, igrao fenomenalni fudbal. Čak što još ja vidim da će možda biti i bolji fudbaler nego atletičar, ali to se još ne zna. Deca su mala, a poruka je za roditelje, znači, decu treba skloniti sa kompjutera koje je najveće. Mislim, naravno, treba koristiti kompjuter, ali na određeni način za ono što je potrebno. A treba se baviti sportom upravo zbog toga da decu sklonimo i sa ulice, a i da ih malo pomerimo sa tih kompjutera, jer ako treniramo, znamo i sami da možemo mnogo toga uraditi, kao što i deca sami pričaju kad idu na takmičenje, upoznaju nove drugare, prijatelje, gradove i to njih najviše motiviše da treniraju i onda to prenose na ostalu decu i zato imamo veliki broj da sami deca dolaze da treniraju atletiku. E, posle kasnije, posle 10. 11. 12. godine, ja decu usmeravam dalje za neki određeni sport da vidim kroz tih školskih sekcija za šta su bolji. Ako su bolji i više preferiraju prema fudbalu, ja preporučujem da igraju fudbal. Oni koji su malo imaju visinu za košarku, odbojku, pa tako pokušavamo. Međutim, mi te uslove nemamo u priližu sem fudbala i atletike, a kasnije kad deca upišu u srednju školu, onda odlaze i meni je ostao samo, evo mogu da kažem, samo Aleksa posle te srednje škole i sa kojima imamo izuzetne rezultate i uspehe. Gospodine Dimitrijeviću, hvala vam puno na ovom razgovoru i nadam se da se uskoro vidimo ovde kod vas, da ćemo opet pričati o nekim vašim novim uspesima. Hvala i vama i nadam se da se vidimo uskoro sa novim medaljama i još boljim rezultatima.